Kako sa sigurnošću znati da smo izgradili karakter, put koji Bog od nas traži, pošto Sotona radi na tome da manipuliše raznim osobinama, licemerje, poniznost, kriticizam, požrtvovnost, sebičnost, oholost? To je pitanje. Kad imaš mir, kad radiš pametne stvari, srećan si zato što ulažeš u druge ljude, znači kad imaš taj mir, to ti je pokazatelj da radiš i živiš po zakonu koji ti je Bog dao. Naravno, postoji tu fanatizam kojim đavo bombarduje ljude. Možda si ti ohol, možda si gord, možda si ovo, možda imaš neku manu koju ti ne vidiš. Razumiješ? I onda čovjek pada u fanatizam, tako mnogi fanatici. Čitaš Sveto pismo, živiš po tome i vidiš da ti se sve dobro, kako kaže u Bibliji, onima koji ljube Boga sve ide na dobro. Naravno, proganjat će te satanisti i budale će da ti se smejavaju, ali kad čitaš Sveto pismo i živiš po tome, imat ćeš mir, ulažeš u stvaranje dobrih ljudi, to ti je pokazatelj da uvek si smiren, ne nerviraš se, ne padaš u vatru.